Yeah. Normal mı? Brzo to se raste, a teško se skida. Pa nije meni da se ja kreće, ja nisam tipuš za ruk, znaš ono, da, da, da. Skužim. Već ne kreće se tu, ne pa ga miš ti to, to više deblja nek da se naješ, jače. Pa to da. Napuhnete. Ko piva, isto. Kad gledam one navadi, Isuse, Bože. I to mladi neće, je, bate, one, kad sam vidio da ima, a zgleda ko da ima 50. Jebote, pa to bi trebao ležati samo tu čkile. I onda, treba im odjasniti da se moraju kretati, da se moraju kretati. A, da. Da. Viš, jučer ipak ona magla i ono neke značilo. To sam, ali fakat sam čitao. Ne. Aha, evo je. To je šarun, valjda. Vjerovatno su sad počeli. Eto ga. Šarunček. Eto. Tak, sad ćemo mi njega. Uf, ovaj se zakvačil. Taj ne bi opao. A neki put ste vidjeli jučer? Da. Zvadim ga van, evo te. To je dosta. Zajebava. Čak možda i plavica. A ni šarun. Ujebote, ovo je već. Dobar je. Plavica nego ni. Oh. Smirite, bezobrazite jedno. Sad ćemo mi njega. Hajde. Sad ćemo mi njega smiriti. Gle, do su veliki, vjerujem da su ovi zimski veći. Bitno da su gladni, to su... E, pa to je bitno. No tijesti, maj tamo. Hajde. Je, je. To bi svi htjeli. A luta je lov. Evo ga. I
Veri da je, da ni plavica, nek da je lus. Radi, radi, da, vidiš. Nisam se uopće nadao tak da bi. Super, jo, sam vidim, da sada fino vrijeme, ne puše. A ovo je šarun. Osjećam po trzajima. Ne možda ne bavaš. Ne malo samo primiti. Ne samo ti. Discipliniraj i to je to. Evo ga. Pa rade, to je vidite sa taj sotak na hiti. Da, da, da. Bar se neke da zađe. Još kad grize. A jutro, daj, već sada je lišao se mi nada. A to je to, to je to. Pa velim, ja rekao, ma stano gdje ga što drugo mi sviđa. Da, da. Ja uvijem ta zašta, pinica, pinica, mi to uvijem, to je uvijem stanje. To je buf jedna, druga, treća, evo, imao. I evo ga, nabralo. Normalno. I ovu sad jednu, ovu ćemo. Kako pokazam. Da je zarada neka. Evo ga. Evo je. Šarun. Da. Da dođe na gore, na da nam dođe, da ga vidimo malo. E, kad bi vidjeli još dim je kaj. Evo ga, moramo. Ali iskreno nisam baš se nadao da bi, da bi bili oni sad tako aktivni. Mada sam ja čuo od ovih friendova da oni su dobro lovili po zimi čak. E pa vidiš da mirno je, ribe ima, naš, da. Oni rad, vidi.